Dobar dan, dragi ljudi, ja sam Miljana. Vi gledate specijal podcasta Snaga uma koji je posvećen našim novim digitalnim navikama i koji realizujemo uz pomoć kompanije Visa, koja je kao lider u digitalnom plaćanju prosto prepoznala važnost konstruktivnih i pametnih razgovora na temu toga koliko se menjamo dok klikćemo i koliko se ovaj svijet promenio u posljednje vrijeme, a da mi to možda nismo ni primetili jer se bavimo drugim stvarima. Ove nedelje tema kojom ćemo se baviti jeste koliko se mijenja način na koji komuniciramo upravo zahvaljujući digitalizaciji, društvenim mrežama, internetu i svemu što nam je na raspolaganju. I mi sada znamo da imamo mnogo više mogućnosti da komuniciramo, možda čak i više komuniciramo nego ikad, ali koliko to zaista suštinski utiče na nas, šta se promijenilo, šta se nije promijenilo, gde su zamke koje bismo možda mogli da izbjegnemo o svemu ovome, pričat ću sa profesorkom Zoricom Tomić, mojom jako dragom gošćom, za kojom mi je mnogo drago što imam ponovo priliku da vas ugostim. Profesorko, dobro mi došli. Hvala što ste me pozvali, mene je uvek uživanje da razgovaram sa vama. Koliko vam je zanimljiva ova tema? Koliko su vaše nove digitalne navike? Nove? Prvo, ovako, tema je jako zanimljiva, zato što mislim da nema ničega aktualnijeg danas, ako izmemo naravno političku klimu u svetu. Ova je tema koja je interesantna iz mnoštva uglova, kulturološki, komunikološki, psihoanalitički, psihoterapijski, sociološki, istorijski i tako dalje. Ako me pitate da li se moje navike promenile u smislu korišćenja ovih novih mogućnosti tehnoloških, moram da kažem ne mnogo. Ne mnogo zato što kao neko ko se bavi komunikacijom, ja mislim da bez obzira na sve prednosti koje imamo uz ovu novu tehnologiju, postoji nešto što nam digitalni svet ne nudi. To je možda jedina stvar. A ne nudi nam dodir. Ne nudi nam ni miris. Znači, već imamo isključena dva čula koja obezbeđuju našu razmenu sa svetom. I ako mi dozvolite, a vi me molim vas prekinite, pošto profesori umiju da... Ne pada mi na pamet, ja uživam već. Gledajte, uvek je tehnologija menjala način na koji mi percipiramo svet. Ta teza nije moja, to je teza čuvenog Marshalla McLuhana. Sad pazite šta je uradio, recimo, običan telefon. Onaj koji smo držali ranije u predsoblju, pa cela familija se skloni kad jedan ima telefonski poziv, kada je, dakle, taj aparat pripadao svim članovima porodice. Šta je u stvari učinio telefon? On je promenio naš odnos i poimanje prostora. I učinio je još jednu važnu stvar, promenio je naše poimanje vremena. I sad gledajte, imamo digitalne telefone koji su dodatno transformisali naše i poimanje prostora i vremena i sami tim snažno uticali na promjenu naših navika. Kada se pojavio mobilni telefon, a ja sam se opirala dugo toj ideji, zato što sam govorila šta je digitalni telefon? To je u stvari neka vrsta našeg elektronskog povodca. Pristali smo sami da budemo stalno dostupni, jel tako? Da vas neko pozove dok ste na telefonu, dok ste, ne znam, u pozorištu, evo sad meni vibrira telefon dok razgovaram sa vama i tako dalje. Dakle, mobilni telefon je dodatno promenio naše i poimanje vremena i poimanje prostora i naročito je promenio ono što, sa čime smo zapravo i počela, sa čime ste vi zapravo počeli ove razgovore, to je naše poimanje komunikacije. Dakle, ako imamo mogućnost da šaljemo poruke ili da razgovaramo uživo, mnogi ljudi će da izaberu, možda što je jeftinije, ne znam, da šalju poruke. Međutim, tu ima jedan fenomen, dakle, u srcu mogućnosti da komuniciramo porukama, postoji jedan fenomen koji je jako značajan. A to je fenomen takozvane bezbedne distance. Mi hoćemo da primimo poruku i da šaljemo poruku zato što postoji mogućnost da se saberemo, da odmerimo i reči, i način, i trenutak u kojem ćemo da odgovorimo ili nećemo da odgovorimo. Ali bezbedna distanca je ipak distanca.
I zato sam ja na svom ovom profesionalnom Instagram profilu i objavila nešto u tom smislu. Rekaže, ako vam je stvarno stalo do nekoga, nastojte da čujete nečiji glas. Jer glas je najeteričniji deo našeg telesnog postojanja. Glas je deo našeg tela. I nije naravno samo deo našeg tela. Glas je uvek svedočanstvo o nečijem prisustvu. Kad slušam vas, vi ste mi tu. Ja mogu da vas snimim, pa ćete mi opet biti tu i zato je muzika toliko zavodljiva. Nečiji glas. Slušamo vaš podcast, se sluša i 15 dana pošto ste ga emitovali i tako dalje. Dakle, u vreme korone, kao što ste rekli, sve se dramatično promenilo i to je u velikoj meri olakšalo rad u nekim sferama života. Naprimjer, mi smo na fakultetu, nama je bilo preporučeno da držimo online nastavu kako studenti ne bi gubili vreme, jeli? I to je funkcionisalo do izvesne mere. Pazite, nijedna stvar koja se tiče tehnike, posebno ove nove i digitalne, nije isključivo ni fenomenalna, niti je isključivo za odbaciti. Evo ja kažem, studenti su imali mogućnost da ne gube nastavu. Ali šta se meni dogodilo? Da se prijavi ne znam koji broj studenta ili na čas i posle par minuta krenu da isključuju kamere i mikrofone. I onda ja, u jednom trenutku ja vidim da ja govorim sama sebi. Nemate povratnu reakciju. Ne, nego odu. Oni se prijave i odu. Prema tome, dakle, tu ima sad mali milion fenomena, ali da se vratim na početak, nova tehnologija u velikoj meri olakšava život. To ne možemo da prenebregnemo. Da li se tu pojavljuju novi fenomeni koji se tiču, dakle, kao kulturni, kao fenomeni koji se tiču komunikacije? Apsolutno da. A šta vam je tu najupečatljivije? Meni je sada dok ste govorili toliko toga palo na pamet. Neke stvari su u toj koroni, baš zbog toga što smo bili obavezni da funkcionišemo digitalno, su se raskrinkale kao potpuno prevaziđene. Pa je tu onda pojavila se ta teza, evo sada znamo da ono što, zbog čega su se nekada sazivali sastanci i ljudi dolazili, sedeli po 2 sata u firmama, da je moglo da bude mail. Jer je tokom korone moralo i zaista neke stvari su se ubrzale, što u suštini jeste dobro. Jeste, ali sa druge strane... Ali opet s druge strane. Ali s druge strane, u živom kontaktu imate interakciju koja je ipak sagledivija, da tako kažem. Ovdje imate samo jedan segment na online sastanku, samo jedan segment lica, samo jedan segment čitavog tog komunikativnog korpusa, što je možda dobro, možda loše, ja tu ne bih... da se opredeljujem sada. Da se nešto raskrinkalo kao višak, da, ali da su se pokazali manjci, da se nešto pokazalo i kao manjak, i to je tačno. Znate, ako bismo sve zamenili tom digitalnom formom, ključno pitanje bi bilo šta je sa našim odnosima, sa našim relacijama. Znate, mnogi ljudi su se strašno u fazi korone uplašili i posljedica toga je da su prestali da se druže. I sad više nema korone, a ljudi su ostali sa tim navikama da se ne druže. I to je suptilno neko, na neki način, ja što sam više razmišljala o ovoj temi, sve mi je bilo jasnije do koje mere te suptilne stvari su mene, na primjer, promenile, a da nisam ni primetila. Naprimjer? Pa ovo što sam vam rekla, recimo, ne znam, meni je ranije to plaćanje, popunjavanje uplatnice bilo strašno stresno, razmišljala sam o tome tipa 5 dana unaprijed, pa kao prokrastiniram da platim zato što me strašno smara da popunjavam uplatnice. Sada, recimo, toga više uopšte nema, ja nisam primetila da toga nema. Ja nisam zahvalna, recimo, nisam ni jednom trenutku osjetila zahvalno što sad mogu samo copy-paste račun i te neke stvari. Onda u komunikaciji to je nekoj svakodnevno i nekad nemam vremena da se čujem sa nekim, ali meni stvarno jedan emotikon znači, jer kad osobu stvarno znam, ja znam i šta taj emotikon znači. Da, tako je. I nije isto da li ćete smajli da mi pošaljete vi ili će moja mama da mi pošalje ravan smajli. Ona ako mi pošalje ravan smajli, ja znam da je to nešto ozbiljno, znači kao da smo pričale pola sata, sve mi je jasno.
ili da mi ne odgovori na poruku ili tako nešto. I to opet kao od koga dolazi, koji je taj kod i koliko. Sad, recimo sad već sa nekim vremenom kako duže razgovaramo uz posredstvo tih poruka i svega toga, koliko mi značenja pridajemo tome, da uopšte nismo toga svesni. Tako je, pa dobro, mi nikad nismo zahvalni tehnologiji, uvek mislimo da nam nekako pripada. Da, znate, da. I točak, i telefon, i šporet, i klima, uređaj, i kompjuter, i naravno i elektronsko plaćanje, i kartice, i tako dalje. To je sve normalno, jer mi se prosto rađamo u jednom tehno okruženju koje smo mi zatekli. Umeđu vremenu se pojavljuju nove stvari i naravno da je naše interesovanje ka novitetima u tom smislu sasvim prirodno i ono je i opravdano. Ali postoji jedna stvar na koju bih htela da skrenem pažnje vašim gledaocima, a to je da se uz novu digitalnu tehnologiju promenila komunikativna praksa. Znači, s jedne strane, kao što bi rekao Irvin Welsh, kad vidite ljude s mobilnim telefonima kako pričaju na svakom mestu, u redu, u banci, u pošti, u prevozu i tako dalje, svi deluju kao ranije što su bili oni dispečeri telefonski koji sada tu raspredaju neke stvari, ali sa druge strane postoji još jedna opcija koja je za mene fascinantna, a to je da vi ne morate da se javite kad vam zvoni telefon. Možete da jednostavno i odbijete poziv i možete da ga stavite na tiho da vam ne zvoni i jednostavno se pravite kao da ništa, kao da se ništa nije desilo. I sad, u tom smislu bih rekla da je to ta vrlo značajna pedagoška funkcija koju nosi, recimo, mobilni telefon. Zamislite da nema mobilnih telefona, koliko bi puta roditelji svoju decu zvali kad počnu da rade negde. Hoćeš na ručak, šta da ti kuvam i tako dalje. Sad s mobilnim telefonima mogu da zovu do preksutra, ako postoji opcija da se ne jave, neće se javiti. I znaš ko te zove. I znaš sve, ko te da. Zove, ali jednostavno u tom smislu postoji ta opcija, varijanta koja se zove to kontrola informatičkog okruženja. To daje i kompjuter, ali daje naravno i mobilni telefon i to je stvar koja nije loša. Kad su bili obični telefoni, zvoni telefon, ustanete pa ne znate ko vas zove. Ovde znate ko vas zove i možete da izaberete da se javite, ne javite, da odložite reakciju i tako dalje. I to je strašno zanimljivo. Sad da se samo nadovežem na ovu temu. Svi primećujemo koliko imamo novih mogućnosti, ali nisam sigurna koliko radimo na tome da njih zaista iskoristimo i da zaista ono što je suština komunikacije, a to je razumevanje i povezivanje, da to stvarno podignemo na drugi nivo. Jer imamo taj neki deo koji je stihijski. Mi neminovno, ne znam, ako imamo društvene mreže i ako smo na Instagramu dovoljno puta dnevno, mi ćemo pregledati istorije bliskih ljudi, tako da ćemo vidjeti šta se, da li neko dobio dete, da li neko proslavi rođendan, pa ćemo čestitati rođendan koji možda ne bismo. To je ipak sve neka komunikacija koju imamo svijest u malom mozgu o nekim ljudima za koje pa ne bismo. Pa nije to komunikacija, dozvolite mi da intervenišem. To je u stvari samo, kako bih rekla, mi postajemo dostupni za ono što ja nazivam informatičkom bukom. I zapravo je novi tehnouniverzum od nas, polako nas pretvara u neku vrstu poluprovodnika, proteinskog poluprovodnika. Mi u stvari prestajemo da komuniciramo i postajemo komunicirani. Znači, kao da nam se svojstvo, mogućnost da budemo subjekti komunikacije postepeno oduzima i mi postajemo cilj, meta do koje treba da stigne neka informacija. Znači, kad vi otvorite Instagram, pa krenu da vam se ređaju nečiji istoriji. Nečiji. Vi to ni nećete možda, ali neko stigne do vas. Ima tu mnoštvo fenomena. Jedno je to da nas uvek provocira i radi zapravo radoznalost kad je neki novum u pitanju, kad je nešto novo. Međutim, prave komunikacije tu u stvari nema, ako mene pitate. Pa to me zanima, kako da mi te mogućnosti koje sada imamo, koje su nam date, a koje su veće nego što su bile ikad u istoriji čovečanstva, bukvalno za komunikaciju, kako da ih iskoristimo za suštinski kvalitetnu komunikaciju? Gledajte, suštinski kvalitetna komunikacija preko tih mreža
malo je verovatno da je mogućno. Zašto? Zato što su mreže postale jedna komunikativna platforma koja se uopšte ne bavi sadržajem poruka, nego se bavi njihovim multiplikovanjem. Znači, malo pre smo nas da je razgovarala o tome, uopšte nije bitno šta emitujete, nego koliko imate pratilaca, koliko vam se nečega tu prijavilo. E sad, tu ima kao u onoj našoj... To je prva zamka, da u stvari da se vratimo na ono što je nama suštinski bitno, a da ne gledamo vrednovanje. Tako je. Suština komunikacije mora šta da bude? Pa komunikacija uvek mora bude susret. To da se moje biće sretne s vašim, makar u jednoj najsićušnije mogućnoj tački. To znači da ja želim da vi budete u centru moje pažnje dok s vama razgovaram ili dok mislim na vas ili dok vam pišem poruku i tako dalje. Šta to praktično znači? Filozofski gledano, ja vas priznajem za subjekta. I na taj način gratifikujem ne samo vas kao drugu osobu, nego gratifikujem svoj izbor, a samim tim i sebe. I sad šta je moje istraživanje pokazalo? Dakle, plafon je 25% ljudi koji su vam se priheftali kao pratioci da ih stvarno zanima šta vi imate da objavite. Hoću da kažem, to služi jednoj drugoj svrsi. Mislim, da li to nije bilo upisano u projektovanje mreža, naravno, ali je u međuvremenu transformisano u neku vrstu, kako bih rekla, oglasne table u kojoj je potpuno, kažem, nebitno šta se razmenjuje, nego koliko puta se nešto uradi. I to je, zato je to problem. Pa sigurno neću dobrog prijatelja da gledam na Instagramu da li moj rođendan, to valjda znam. Zapamtila sam, imam upisano i tako dalje. I naravno, kad stvari tako stoje, onda kao neviđeni trud koji neki ljudi ulažu da od toga prave posao, mislim, ja mogu da razumem to, ali to je takođe jedna zamka. Zamka u smislu toga da nas sprečava da sve te komunikacione kanale koristimo za približavanje. Tako, pa ne, mi možemo da pokušamo, ali to je, mogućno je, ali nije preterano ovako. Da, nije primarno, da. I sigurno da nije primarno. Ja inače mislim, fenomenalno je da se imaju mreže i posebno ljudi koji imaju posao, koji je vezan za to, to je jeftino, to je lako napraviti, to izgleda fantastično. Znači imamo tu taj fenomen dostupnosti i tako dalje. To je sve fantastično. Ali za ovu privatnu, komunikaciju, za razvijanje privatnih odnosa, ne znam koliko je to funkcionalno. Znači mi smo u stvari ta jedna generacija koja tek treba da definiše uputstva za upotrebu svega toga i koja treba da nauči da preživi komunikaciju. Sad sam namerno parafrazirala naslov vaše nove knjige, jeste, Preživjeti komunikaciju. Jeste. A mi sad svi preživljavamo komunikaciju i tu masovnu komunikaciju i da razgraničimo između, da napravimo tu granicu između toga kada ja imam potrebu za publikom, a kad imam potrebu za sagovornicima. Pa bravo! Jel to suština? Pa bravo! Rekli ste najvažniju moguću stvar. Pazite, mi smo društvena bića, mi smo u nekoj vrsti obaveze da se predstavljamo, da pustimo druge ljude da nam se predstavljaju itd. Samo šta ćemo da zaključimo o sebi i o drugima, zavisi isključivo od prirode naših odnosa. I zato termin koji ste vi stavili u pogled, ja sam potpuno očarana, sagovorništvo, sa govorom, da se, znači taj govor može da bude i, ne mora da bude ovaj, iako je lepo da se čuje glas, ali može da bude i pismena komunikacija, nije uopšte problem. Nego, šta znači sagovorništvo? Znači, sa drugim govoriti, kao da smo našli zajedničku podlogu, kao da postoji neka vrsta saglasnosti, nečega oko čega bismo eventualno mogli da se složimo, bez obzira što smo različiti, svi jedinstveni, neponovljivi i tako dalje. I sagovorništvo je u tom smislu meni nešto veoma važno i retko se nalazi.
Ali treba to da, mislim, treba to da hranimo kod sebe. Pa treba da radimo na sagovorništvu, to je temeljna stvar. Znate, u stvari je osnovno pitanje zašto mi komuniciramo. Ako izuzmemo ono što su opšta mesta, kao želim da prenesem informaciju, da ovo, da ono, u stvari ja želim drugog. Ja želim drugog, drugu osobu, drugo biće, jer to je u stvari ono, znate, kad sam ja napravila knjigu, Poljubac dobio kuliranja, tamo mi je, znate, tu ima ta, kao šta bi bio Poljubac, pa to je taj, vidite kakva je naša reč, to mi je asocijaciju dao, sugestiju, u stvari pokojni profesor Boško Popović koji mi je predavao psihologiju, glagol ljubiti, odakle to? Od možda, kaže on, od imenice lub ili ivica, poljubiti ili ljubiti, znači da se ivice dva bića, dve ivice, dva luba, slubljuju u poljubcu. I pošto mi znamo da do kraja nikad ne stižemo do drugog, ne, jer to je nemoguće, mi smo odvojena bića, je li tako? Da. Ali šta je naš posao? Da uživamo u tom traganju. I zato, malo pre kad smo pričali o tome šta bi bio najvažnija, kako bih rekla, tkivo, suština, srž komunikacije, pa to bi moralo bude radoznalost. Ja moram da budem rada da znam šta vi mislite. I tu zapravo, kada zaboravimo na to, zato dolazi do toliko nesporazuma, tako zato je. Dolazi i do tih rasprava koje su, to je sad taj novi termin, toksične, ali koje su neprijatne, da imate osjećaj da se ljudi ne razumeju, nemaju želju da se razumeju, imaju samo želju da nastupaju za neke druge ljude i da koriste ovu drugu osobu. I sada to se dešava i u uživo komunikaciji jer se to populariše. A ovo mnogo mi je drago što ste rekli za sagovornice, to je jedna od ideja ovog podcasta, da kao podstičemo razgovore. To je najvažniji termin koji ste rekli i po mom mišljenju to je i najlepši kompliment koji možemo da damo nekome i ja mislim za mene najlepši kompliment koji bih eventualno mogla dobijem od nekoga. Hajde sada da definišemo uspešnu komunikaciju. Kako je vi vidite? Kako biste detetu objasnili uspešnu komunikaciju? Vi ste stvarno u epicentru onoga čime se ja sad bavim. Ja sam stvarno oduševljena u vašim pitanjima. Uspešna komunikacija. Nema uspešne komunikacije. Ili moja formula za uspešnu komunikaciju je samo jedna reč. Zadovoljstvo. Ne zadovoljstvo na kraju, mada naravno u komunikaciju svi ulazimo da bismo na kraju bili zadovoljni, nego zadovoljstvo u toku komunikacije. Znači, mi moramo da volimo svoje reči. Moramo da želimo da čujemo reči drugog i u toj želji i u tom isplivavanju reči ili iskaza druge osobe moramo da nađemo način da uživamo. A kako ćemo da uživamo? Tako što mi zapravo možemo da uživamo samo onda kada znamo koja je naša komunikativna pozicija. I nekada je divno da možemo da izaberemo poziciju onoga ko samo sluša. Čak i kada nam je dosadno. Ali šta je naš posao ako smo osvešćeni? Da iz te dosade, da i u tome što mislimo da je dosađivanje, nađemo neku vrstu zadovoljstva. I to je jedini smisao komunikacije. Dakle, moram da se radujem, mislim, radovanje ne u smislu veselosti, nego radoznalost, zainteresovanost za drugog, mora da rezultuje zadovoljstvo. I tačno je to taj osjećaj i sad kako ste to izgovorili, tačno su mi kroz glavu prošli svi ti razgovori u kojima sam imala. To je zaista taj neki osjećaj povezanosti sa drugom osobom, kada vas zanima sve što će ta druga osoba reći i kada to što ona kaže hrani i teze i dolazi se do novih saznanja, do novih razmišljenja. I to imam i u prepiskama i uopšte mi nije, ali recimo kada se dopisujem tako, imam nekoliko sagovornika
sa kojima volim da se dopisujem. Naravno. I mnogo puta mi je palo na pamet, Bože, ovo bi bio neki epistolarni roman. Tako kada je. Pogledam tu prepisku i vraćam se na njih, jer su to razgovori o smislu i tako dalje. Ljudi koji se bave pisanjem, ali to nije ono kao sad dopisujemo se, ja jednom rukom kuvam, da. Drugom rukom peglam, trećom rukom radim jogu, a četvrtom rukom se dopisujem. Ali vidite, da li ste mi sada... Nego sednem i ta druga osoba sedne i mi razgovaramo i to prosto posle ostane kao zapisano, meni to baš prelepo. Fantastično, da li ste mi izvanredan šlagvor da ne misle ljudi da ja imam nešto protiv poruka, naprotiv. Pisanje poruka i korišćenje mobilnih telefona ili kompjutera za tu vrstu komunikacije je također fenomenalna stvar. Zato što ono daje priliku ljudima da budu, na primjer, poetični. Što u svakodnevnom ono, danu kao nije moderno. Da budu romantični, što kao vi ste ono past tense plusquamperfect, niste iz ovog doba, razumete? Da imaju reference na sve ono što su čitali, slušali, da se poigravaju, da budu duhoviti, da otvaraju ogromnu pletoru pitanja koja nisu postavili, da kreiraju svoje poruke na jedan duhovit, inteligentan i, rekla bih, nedovršen način, jer sve to daje nam jezik i daje mogućnost pismene komunikacije. Da, to je stvarno, u stvari, fantastično i mnogo mi je drago što smo imali priliku da uradimo jedan razgovor, jer i to uzimamo zdravo za gotovo. Naravno. I nije svako dopisivanje, isto kao što nije svaki razgovor isti. Koliko ćemo se udubiti u to, koliko će nam to biti bitno, da li pričamo sa 7 ljudi u isto vrijeme ili sa jednom osobom. Tako je. O čemu razmišljamo, koliko smo posvećeni i toj temi. To je zapravo ono večno pitanje, jer tehnologije se menjaju, olakšavaju nam toliko toga, ali mi se ne menjamo. I mi dalje možemo da budemo mudri ili da ne budemo mudri. Da budemo radoznali ili da ne budemo. To su neke stvari koje... Da budemo prisutni ili da ne budemo prisutni. I za jedno i za drugo imamo mogućnosti. Tako je, tako je. Pojačane. E, samo sad kad smo rekli kod tih pojačanih mogućnosti, kako i privodimo ovu kafu kraju, ne bih voljela da se ne zakačim toga, jer je to baš jedno fenomenološko pitanje tog sad generacijskog jaza koje se dešava i u komunikaciji, koje su donele tehnologije. S jedne strane, sa generacijama kojima su moderne tehnologije previše strane, pa do toga da, ne znam, stariji ljudi koriste sve velika slova, a da onda to s druge strane neko doživljava kao vikanje i to je baš onako nesporazum, pa do toga šta su teme, o čemu se priča, o čemu se ne priča. Društvene mreže su probile te neke tabue. Tako je. I tu je sada isto. Jeste li razmišljali o tome kakav je ovo specifičan trenutak u tom komunikološkom smislu? U komunikološkom smislu ima jedan fenomen koji je meni zanimljiv. Ovi gadžeti, telefoni i tako dalje omogućavaju klincima da komuniciraju takozvanom modu odsutnosti. Znači kao da ruča, razgovara s majkom, ali ne samo klinci, a radi nešto drugo. Kao prisutan sam, ali u stvari nisam. To je negde neko plutanje. Kao ono žurci, ne znaš što radiš pa kao uzmeš telefon, nešto ne, si nego, bitana ne, i to, da. Ono nešto radi, igra se, piše, otko znamo ovamo, razgovara s majkom. Da, ali da, to da. Isto radi majka kad priča sa svojim mužem. Ili kad sa svojom majkom radi. Znači imamo to laviranje između prisustva i odsustva koje omogućava svaki fokus. Ali pazite, i fokus na telefon više nije ono da morate gledati. Klinci to rade ovako, je li tako? Da. Bez ikakvog problema. Što se tiče tema koje su otvorene, hoću kažem, ova nova tehnologija, odnosno internet je omogućio rastakanje onoga što ja mislim da strašna stvar, a to je javne scene, pa imamo ono što ja nazivam krizom autoriteta znanja. Svako može se pojavi, priča, predstavlja se i tako dalje. I naravno onda se otvara mnoštvo tema koje zato što postaju popularne dobijaju neku dimenziju koja im inače možda ne bi pripadala, ne bi bila toliko relevantna. U nekom smislu emancipatorskom mediji su to uvek bili. Uvek su imali i tu emancipatorsku dimenziju, da otvaraju neki prostor
za neka dalja druga istraživanja i tako dalje. Što se tiče generacijskog jaza, pa dobro, on je uvek postojao. Dakle, nije to ništa specifično za današnji trenutak. Ali ono što hoću da kažem jeste da sa ovom novom tehnologijom je isto kao sa onim sa poučnim aspektom one naše narodne priče, tamni vilajet. Ko uzme, kajeće se, ko ne uzme, kajeće se. Bez tehnologije ne možemo, ali moramo da imamo odnos prema tome, da imamo dovoljno samosvesti, da možemo da napravimo distancu koja će nam obezbediti da koristimo sve njene performanse, ali da ipak sa druge strane ne postanemo njeni robovi. Da, u suprotnom onda samo napreduje tehnologija, tako mi je. Stojimo, to nije poenta. Jo, profesorka, mnogo vam hvala. Hvala vama. Na ovom razgovoru, nadam se da vam je bilo prijatno. Kao i uvek sa vama. Meni je uvek zanimljivo da vas slušam, nadam se da se vidimo ponovo prvom prilikom. A hvala i vama na vremenu i pažnji. Sa mnom je ovdje danas razgovarala profesorka Zorica Tomić. Nadam se da ste počeli malo više da razmišljate o tome kako razgovarate, da ste dobili neke nove ideje za razgovor, da ćete možda malo više osvijestiti način na koji se dopisujete i slično. Ja sam, meni profesorka uvek otvori neki zanimljiv prozor. Gledali ste i slušali specijal podcasta Snaga uma posvećen našim novim digitalnim navikama. Mi smo tu i sljedeće nedelje. Prijetno!